Letnja šema, ćirilica nešto veselije, Beograđanka se piše latinicom, a ne ćirilicom. Beograđanke nisu kapitulirale. Beograđani su odavno kapitulirali još 27. marta 1941. godine. Igore, ti si otprilike rekao da se bolje razumeš u Beograđanke nego ustaše, četnike, partizane, novi svjetski poredak, Bilderberg grupu, masone, te internacionale koje su udarile na jadnu Srbicu. Kako je došlo do tvoje knjige u kojoj ti pišeš u ženskom rodu? Ti pišeš ispovesti Beograđanki, koje su malo neobične. Ja sam čitao 88. jednu knjigu Raymonda Carvera, to je Čemu govorimo kad govorimo o ljubavi, i on je imao tri priče iz ženskog roda. I to su možda najbolje tri priče iz te knjige. Ja sam baš poželio kako on je napisao celu knjigu iz ženskog roda. I rekao sam sebi da ako budem kad pisao, pošto tata se bavio više rock muzikom i tako neke bendove koji su srećom propali, da ću ja napraviti takvu knjigu. I onda, eto... Kad porastem, bit ću žensko. Da, evo, možda sam i neku operaciju plastičnu izvršio. Uglavnom, to sam rekao sebi i eto, u jednom trenutku kad sam pomislio da to mogu da uradim, ja sam to i uradio. I prosto studirao sam ženski mozak i da bih uvidio razliku muški mozak. Čekaj, celog života studiraš Beograđanke? Pa dobro, celog života nije potrebno toliko, ali dosta dugo, da. Imaš zavidnu praksu. Pošto je to grad u kome sam najviše vremena proveo u životu, a više sam se družio sa ženama nego s muškarcima. Zašto? Pa zato što su kvalitetnije od muškaraca. Šta si ti... Šta si ti od žena naučio? Naučio sam se intuiciju od žena. Ženska intuicija je nepogrešiva. Pa nije nepogrešiva, ništa nije nepogrešivo, ali je to najmanje pogrešivo, kako bih rekao. Znači, naročito u teškim okolnostima kao 90-ih ili u 21. veku, gde se sudara nekoliko društvenih sistema i njihovih raspada, ne pomažu neke tvrde strategije spoznaje, nego ove fleksibilnije u koje spada intuicija. A moji jarani su uvek odbacivali intuiciju uglavnom kao neku maltene stomačnu strategiju spoznaje, suviše iracionalno i tako dalje. Međutim, jedino intuicija pomaže u takvim nekim okolnostima i ja sam, da bih upoznao žene, oslobodio svoju intuiciju, to jest upoznajući žene, ja sam oslobodio svoju intuiciju. I bez toga nisam ni mogao da napišem ovu knjigu. Ova tvoja knjiga, Beograđanke, to je jedna oda sposobnim žiteljkama Beograda koje su u tim najstrašnijim vremenima ratova, sankcija, užasa, tragičnog nesporazuma sa svetom, uspele nekako da izgrade sebi život i ne samo svoj, nego i život muškaraca koji su tad bili potpuno zabludeli u borbi protiv globalizma, protiv svjetskih zavera, protiv nekakvog nepravednog sveta, i ti ih pratiš sve do novih vremena, sajber ljubavi, Facebooka, Twittera, potpuno novih društvenih mreža i kontakata u takvim vremenima kad ljubav postaje online, a ne nešto stvarno. Da, muškarci su kapitulirali višestruko u 90-ih ratno, a u 21. veku i ekonomski, tako da imaju manje osnova za mačizam, kako bih rekao. Taj mačizam je dosta pukao, mada imaju još dosta nasilja i tako dalje i tako dalje. A ja uvek pišem o individualcima, znači o osobama koje su, i bilo ženskim ili muškim, koje su u stanju da ste izdignuli iznad kolektiva u smislu da sačuvaju svoju priču bez obzira na to koliko bile teške okolnosti, a što se toga tiče, ja mislim da je 21. vek, baš sam sad cijelom pričao o tome, da je ovo sredina u kojoj se 21. vek naprosto ignoriše. Nudi se neki kulturni model zasnovan na, ne znam sad, drugoj polovini 20. ili nekim tadašnjim fancy stvarima, to, loše sačenom kempu i tako dalje,
21. vek je punopravan po količini informacija i po društvenim mrežama koje nisu nešto što bi trebalo podcenjivati. One su okosnica novog vremena. Ako je učestalo od društvenih mreža, to je velika prisutnost i naših građana na njima, dokaz nekog otuđenja, ono postoji izvan toga i ovako i onako. I to, kad kažu da je to virtualna stvarnost, to bi bio oprezan prema tome, jer ta virtualna stvarnost očas posla postane stvarna stvarnost. Tako da, naravno da je za to moralo biti mesto isto u... Da li su društvene mreže surogat za pravi život? Pa ne bih ja to rekao. Mislim da su društvene mreže pravi život. Da je to neki novi pravi život? Da. I ko se ne uklapa u taj život, on postaje pase? Ne, to nisam rekao. Nisam rekao, ali onaj koji kaže da su društvene mreže glupost, odraz gluposti, propasti čovečanstva i to, on je... Izraz nekog otuđenog sveta gde prestaju bliski kontakti, gde se usamljeno pretražuje na društvenim mrežama, se traži neka srodna duša. Ti govoriš o dva sveta, jednom svetu beskonačnom koji je na društvenim mrežama i nekom banalnom svakodnevnom svetu koji je svuda oko nas. Pa nisu društvene mreže uzrokovali takvu situaciju, nego su one njena posljedica. Znači, recimo, moral je prvo nestao iz javnog diskursa, u principu iz političkih govora. On je bio okosnica političkih govora sve do... Mi smo nekad mislili da ga ima u crkvi, međutim, kome je do morala, više ne može ni u crkvu da ide. Da, da, pa ne, tamo pogotovo ne treba da ide, ako mu je do morala. Mislim, ja se izvinjam istinskim vernicima, ali to je moje mišljenje. Dakle, moral je nestao iz javnog govora, to je jako je smanjena upotreba te reči koja je makar i kao taj regulator, neki verbalni kao znak, to je bilo značajno. To je nestalo, prosto druge su vrednosti na delu i društvene mreže su samo odraz toga i kao što postoji trka u naoružanju, postoji u informisanju, to je sve realnost i mislim da je deo duha vremena i da treba biti kritičan prema tome, ali ne apriorno kritičan i prosto to treba pustiti da ide svojim tokom. Ceo život sam sanjao Srbiju na zapad. Nisam imao moći da to ostvarim. Mislio sam da će kad tad doći to vreme. Mi dalje se batrgamo između istoka i zapada. Čas smo na istoku, čas smo na zapadu, čas smo Monika Levinski, čas smo Alina Kabajeva, ona gimnastičarka Putinova, čas smo danska premijerka koja se slikala sa mobilnim telefonom na sahrani Nelsona Mandele i sad postaje prva u Evropskoj uniji. Jelena, ti si poslednji zastupnik NATO pakta i zapada u Srbiji. Kad su čak i oni preobraćeni oficiri JNA koji su bili tajni agenti zapada posle 5. oktobra i oni digli ruke od toga i otvorili restorane sa francuskom kuhinjem u Beogradu, ti si jedina NATO predstavnica u Srbiji. Ili jeste? Pa tako izgleda. Ja znam još dvoje, troje ljudi koji su se javno autovali, izašli su iz klozeta. Čekaj, niko ne sme da bude za NATO u Srbiji. Niko više ne sme ni da bude za Zapad. Ne smiju javno i to je vrlo neobično. Onda po kuloarima, po prijemima i slično promovišu to i svojih očito primetio si lepo najčešće ličnih, profesionalnih, finansijskih interesa, a ne iz ubeđenja. Ja mislim, kod mene je slučaj nešto drugčiji. U pitanju je ubeđenje, a jedno od razloga zašto je to ubeđenje formirano jeste položaj žena na zapadu. Zato jednostavno ta društva tamo, ja kad kažem zapad, mislim na politički zapad, ne na geografski, pošto mi je ovo što Igor rekao, da većina nas živi u nekim konceptima 20. veka, to se odnosi na ovo meni mnogo smešno. Srbija između istoka i zapade su čuli za internet, za avione, mislimo, za bilo šta drugo. Dakle, pravim razliku između političkog istoka i zapada. Za me, naravno, politički zapad je i vrlo daleka Australija. U klasičnim ruskim romanima kod Tolstoja mnogo bolji nego na zapadu. Čitaju Jonathana Franzena, Eugenidisa, nešto novo je da vide što se dešava u svetu među vremenu ili čak ove sve popularnije azijske pisce koji nam
kroz novele pokazuju kakav je horor život žena u muslimanskom, u totalitarnom svetu. Ti kad kažeš da si zanat, ljudi te gledaju u čudu. I ako i oni intimno misle da ako smo okruženi sa svih strana zemljama NATO-a, članicama Evropske unije, da ne možemo budemo crna rupa mimo sveta. A to govoriš samo ti. Samo ti smiješ to u Srbiji. Imam osjećaj jedno nametnuta atmosfera, kao kad je nekad bila priča sa istraživačima javnog mnjenja koji nikad nisu uspevali da uhvate radikale. Uvek su radikali na izborima prolazili bolje nego čak što su i najuglednije istraživačke kuće im predviđale. Ja verujem da se tako nešto dešava i kada je u pitanju generalno Srbija na zapadu, jer mi i sada imamo većinski legitimno izabranu vladu koji je u stvari glavni politički cilj Srbije u Evropskoj uniji. Nema tu vrednostno mnogo razlike, da se ne lažemo. Mislim da se sad još dodatno nameće jedna druga stvar. Ne smete da pričate o NATO-u zbog bombardovanja, ne smete da pričate da ne volite Rusiju, morate da se ogradite. Ja volim Rusiju, pa onda možeš da nastaviš dalje u bilo kojoj temi. Jesi se bojala kad nešto kažeš da ćeš i ti osvanuti na nekoj društvenoj mreži, da će neki tvoj snimak podmetnuti? Ja stalno stavljam slike svojih mačaka i pasa na Facebook i gde sam bila u noćnom životu i nikad ne stavljam slike kad loše izgledam, katastrofalno, onda to koriste neke određeni portali, sve je to deo života. Mnogo više mi govori o njima nego što meni govori o meni. Vrlo to je u stvari dobar metod istraživanja javnog mnjenja. Jel tebe snimaju? A ono, bubice, satovi i to. Da. Ja sam tu vrlo jeftina, u stvari. A da li možda tajne službe spremaju nekog playboya da te zavede, da te diskredituje? Čoveč, ući ću 50 i još ga nema, neka požure, molim vas. Čekaj, zašto ti o tajni službi nisi ipak doživala da ti podmeknu nekog specijalca, DB-a, nekog lepotana koji će da te zavede, koji će te navesti da odustaneš od NATO pakta i da se, koji svi ostali, pridružiš Rusima? Nemam ja toliko etabliranu društvenu poziciju, institucionalizovanu, da bi se protiv mene pretpostavljeno tako radili, ne te moj uticaj toliko veliki, tako da mislim da je ovo kriza lokaliteta, tračevi, liste nacionalista na koje adekvatno država ne reaguje, da su to mehanizmi, pa se nadam. Kad se pojaviš na ulici, znaju li prolaznici ko si ti? Apsurdno, nema, ja mislim, tog šova u Srbiji u kome nisam bila, ali definitivno posle Ćirilice, da li zbog svih ovih repriza po BN-u, u Banja Luci sam zahvaljujući Ćirilici zvezda, definitivno. Šta ti kažu? Tamo su dobri Srbi, kako ti kao loša Srpkinja prolaziš tamo? Postoji interakcija, ne kažem da je svaki put pozitivna, ali definitivno postoji. Imala sam baš nedavno priliku da budem prvi put posle 15 godina u Banja Luci i shvatila sam da se Ćirilica tamo dosta gleda. Dobro, ja ovako kao narodni izdajnik pokušavam nekako da pomognem tvom tom imidžu, da te približim Srbima i ja ne znam koliko u tome uspeva. Ne, nije poenta približavati mene Srbima. Poenta je približiti Srbima dostojanstven život. Human život u uređenim sistemima gde se neće ginuti na Ibarskoj magistrali onoliko, gde se univerziteti neće diskreditovati onoliko, gde će dužina životnog veka biti veća, gde će finansijska izvesnost biti veća, ali gde će i ravnopravnost i polova i drugčijih seksualne orijentacije i drugčijih nacionalnosti takođe biti garantovana. Ja mislim da bi za Srbiju, za njene građane, za ceo region bilo jako dobro da im se taj sistem vrednosti približi i da se oni približe tome kroz proces evropskih integracija, ako ne moraju NATO, što je legitimna politička opcija. Ja sam uživao u toj srpskoj borbi, u tom ustanku protiv svetske civilizacije, protiv zakona prirode, protiv svih društvenih normi. I onda se desilo nešto neverovatno. Da su ovi patriote Srbiju dovele dotle da Srbija drhti, ne samo od poplava. Mi se budimo u strahu da se pojave skakavci, da se pojave komarci, da se pojave neke mušice, svinjski grip, ptičji grip. Srbija se drma pred tim svetskim epidemijama, pa kao da smo u Hitchcockovim filmovima. Ivo, da li se ti bojiš tih bubica? Ne, ja se bojim samo svojih bubica u glavi.
ljube. A ne bojiš se ovo? Kada se zaljubim, onda se plašim ti bubice u glavi. A se bojiš komara? Najviše. Ne, mene komarci uopšte ne grizu. Zašto? Pa ne znam zašto, ali eto, ja mislim da mi je poslednji ugrizao kad sam imala 15 godina i od tada su odustali od mene. Kako zvuče komarci? Kako oni deluju protiv srpskog naroda? Kako zvuči komarac? Zvuk komarca je najsličniji zvuku gusala. Ko obrati pažnju i onda je normalno da tradicija ide na tradiciju. Srbi su toliko osiromašili da više nemaju ni sredstava za zaprašivanje komaraca, a onda se od komaraca moramo boriti i da se od njih bojim. I to je ono, to nije uradila Mira Marković. To smo uradili sad većinski mi sami sebi, uništavajući sistem. Dokle smo mi Srbi unesrećili da se boji od komaraca? Sad je korupcija zaista toliko velika i jedini biznis u ovoj zemlji je biznis sa državom očito. Javne nabavke i sve ostalo. Znači češanje u državu. Ja verujem da je razlog zašto se ne zaprašuje, pored, ajde da kažem, objektivnih, zaista je bilo promenljivo vreme, između ostalog, i što su bile mnoge malverzacije u svim tim ministarstvima nadležnim za takve stvari, da su se javne nabavke radile tako da se nekom svom namesti posao, a ne u najboljem interesu građana i da bi efekt zaprašivanja imao onaj efekt koji treba da ima. I nije to samo pitanje komarajca, to je pitanje mnogih drugih stvari. I sad, ako ste dugo u tranziciji, ako ste dugo siromašan, vrlo je logično da vi nemate ni resursa, ni finansijskih, ni emotivnih, da se zalažete za neki sistem u kome će biti mnogo više mehanizama borbe protiv korupcije, koji će sistem ipak biti transparentni, naravno svugde ima svega, ali je pitanje razmere i tekako bitno, nego povedete se često zbog nužde da živite od danas do sutra, da se učlanite u stranku da biste dobili posao, da učestvujete u nameštanju javnog tendera, da biste preživjeli, onda jednog momenta se izgubi. Jednog momenta je korupcija, ako mogu tako kažem, bila socijalna kategorija, ali u tranziciji, u ludilu hiperinflaciji i svega ostalog, ili šverc, ili siva ekonomija, ne možemo, mislim, ako ćemo krenuti od svega toga borbom protiv prodaje na gepecima, nigde nismo daleko otišli. Ali negde moramo naći još malo građanske svesti da razumemo da je raditi bitne protokole kako se stvari rade i poštovati ih, da je to na kraju krajeva u našem interesu. Ivana, da li se više isplatilo biti ratni profiter ili antiratni profiter? Pitao si me kako sam počela da se bavim ovim. Imala sam, kad sam prekinula studij, imala sam catering agenciju. Mislim da je bila prva na prostoru bivše Jugoslavije. Između ostalog sam, kako se zove, kod par javnih sada istaknutih ličnosti dolazila, pravila im slave onih 90-ih, kad skoro nisam imala šta da jedem, radila od jutra do sutra, servirala im to sve, da bi mi jedan od njih, neki 2002. treće u Klopci, Zamci, Piramidi, nekoj od tih emisija, ono, eliminacija, pitanja, bodovi i ostalo, u pauzama onako stalno da bacilo, znam kako se počelo, kao da je to nešto loše. Kao da je to nešto loše što se žive... Znam kako se počelo, Kao da je to nešto loše. Kako se zove, istovremeno ta ista osoba je pravila akademske institucije ratnim zlikovcima po Republici Srpskoj. Tako da su kriterijumi prilično poremećeni, slažem se. Čekaj, ti si njima pravila prijeme. Prijeme, koktele, kućne slave. Kanape, slave, šta si... Upravo to, pravila iz kuće sa još 5 prijateljice koji su isto to radili iz svojih kuća, transportovali u nekoj Nenadovoj peglici. Baš je bilo naporno, ali je bilo pošteno vrlo. Plaćaš paušalni porez za opštini Rakovice i sve ostalo. I igrom slučaja neko mi je rekao, ej, radi, da li je već bio OEPS ili Crveni krst, ne mogu više zaista ni da se setim. Treba im prevodilac, vozač za out of country voting izbore 97. u Bosni, recimo, pa im, jel imaš škole? Imam, jel znaš engleski? Znam. Nije mi baš tada engleski bio tako dobar, kola nisam imala. Uzajmila sam se, kupila sam jednu Ladu, šerpa plavu, volan išao na desnu stranu, tako je, do 10%, na levo jedno 30%. Ali onda su nekako, sidelo mi se ceo taj mehanizam rada u međunarodnim organizacijama, koncept uticaja i svega ostalog. Jesi upoznala neke od najviđenijih Srba naše moderne istorije? Jesi upoznala nekad Radovana Karadžića? Ne. Jesi nekad upoznala Mladića? Videla sam ga na izricanju presude šestorici za Srebrenicu i za stakle u Haškom tribunalu. Ali jesi nisam upoznala. Jesi upoznala Arkana? Ne. A koga si upoznala ti ako nisi upoznala naše najveće junake? Njih nisam, neke druge jesam. Imala sam priliku da radim čudne poslove kada su obaveštajne službe kidnapovale humanitarne radnike Care Australia i jednog našeg momka koji je radio za Care Australia zato što su pisali činjenicu svojim izveštajima, to je da vojska
tadašnje Jugoslavije zloupotrebljava kolektivne centre na Kosovu koji su legitimni civilni objekti i ciljevi u vojne svrhe, pa sam onda učestvovala u nekoj vrsti pregovora za otkup istih. S kim si pregovarao? Nije bitno, ali sam tad naučila jednu fenomenalnu lekciju od Vojina Dimitrijevića. Ja sam imala problem da pregovaram, nisam htela, on mi kaže, gusko jedno, ideš prvo, pregovaraš, oslobodiš ljude, posla o principima, ljudskim pravima i svem ostalom. Ali to je veliki trik u tim tranzicionim periodima, kad stvari nemaju sistem koji funkcioniše između legitimnog i legalnog, a da se ne zaneseš, da ne odeš u drugu stranu i da ne daješ sebi suviše slobode. Mislim da su tu mnogi oni koji su zaista zaslužni za ono što se dešavalo 5. oktobra, posle skliznuli solidno u mojim očima. Dugo si radila u međunarodnoj kriznoj grupi, koja je u Srbiji diskreditovana da ona prvo napravi krizu, a onda rešava problem sa tom krizom. Mi optužujemo međunarodnu kriznu grupu, razne međunarodne institucije, nevladine organizacije, da su oni krive za našu propast, a da mi jednostavno iz tih kanđi nismo mogli da se izvučemo. I da, zahvaljujući vašim izveštajima, Srbija je i bombardovana i trpela pod sankcijama i tu smo oklevetani, satanizovani, gde smo i bili pre nekoliko decenija. Radila sam 2 godine posle 5. oktobra, ali mi se sviđa većina izveštaja koji Međunarodna krizna grupa pravi. Naravno, kao i o svemu drugom u Srbiji, o tome je teško saznati šta je istina, šta je spin službi, ali može da se u 21. veku u doba interneta, kad ti svi dostupni sa 6 klikova, svako ko hoće malo da uključi mozak i da se zaista raspita o čemu se radi, da shvati da su klasična mreža diplomatija sve skuplja, da je svet sve povezaniji, dinamičniji i da ti jednostavno trebaju informacije o tome šta se dešava u svetu koji nisu one 3 sekunde ili 5 sekundi bleeding is leading CNN-a, nego i neke analize ko su šiti, ko su suniti, ko su aleviti, šta su radili kroz istoriju. A pokazalo se da akademska zajednica zbog metodologije svog rada je nekad spora da reaguje i da da takvu vrstu informacija, pa je onda pojavilo se nešto što se u zapadnom svetu zovu think tankovi. Dakle, nešto između klasičnih medija i akademskog istraživanja, neka sredina koja ti daje jedan prekaz stanja, ali vrlo često imaju i recommendations, znači preporuke na osnovu onoga kako oni vide svet. Da li se osjećava kao domaći izdajnik kad si radila za međunarodnu kriznu grupu i kad si slala izveštaje o Srbiji sve najgore? Ja sam bila istraživač, analitičar i pretežno zatužena za referenci, za fusnote i dobro za kontekst, ali dakle, evo ti jedna priča, dolazi jedan od mladih tada zvezda B92 da mi intervjuješe oko izveštaje koje je međunarodna krizna grupa objavila, na kome sam ja delom radila. Otkud ti podatak, recimo, 40.000 policajaca. Sad ja ga gledam, da li da ti kažem, enoga tender za javne nabavke za uniforme na sajtu. Ponovilo mi se to posle opet. Otkud ti podatak o tome o vojsci? A iza mene u mojoj kancelariji časopis odbrana od broja 1 na dalje. Dakle, većina... Koji si jedino ti čitala u Srbiji? Izgleda da. Jesi ti poslala u svet neku lepu reč o Srbiji ikada? Po meni ono što je postignuto u borbi protiv Miloševića je ogromno. I sad ovde dok pričamo ima mnogo razočaranja, ali recimo pitanje ženskih prava, imovine, jedna od najlepših priča u Igorovoj knjizi, meni je prva priča o kojoj je fenomenalno pisao koliko su žene u Srbiji još uvek pitanje upisa imovine. Gro imovine u Srbiji je privatne, je upisano na muškarce, ali je bar stečajni postupak, ili kako se to zove, brakorazvodne parnice, prepoznata u ženinu uloga u zajedničkim tekovinama. To se recimo promenilo posle 5. oktobra. Promenilo se još mnogo stvari u tom smislu. A uopšte rezignaciji smatramo da se ništa dobro nije desilo posle 5. oktobra. Kako nije, ne radi? I da se sada više krade nego što se je krao za vreme Miloševića, jer su se makar Miloševića bojali, a posle 5. oktobra lopovi u Srbiji su postali mera svega i nikog se nisu bojali. Bar ako niko drugi, klanovi jedni protiv drugih u borbi za konkurenciju i monopol kad nisu karteli kao dotični analitičari i političari,
Rasklinkavaju jedni druge, pa je kolateralna dobit za građane da bar neko padne, ako mogu tako da kažem, ali ja se nadam i da se institucije i mehanizmi za borbu protiv toga na institucionalni način također grade. Ide to sve jako sporo i zato je bitno, ja mislim da ne padne podrška evropskim integracijama u Srbiji ispod 50%, ja sam ubeđena da je to negde cilj delovanja Putinovog bloka. Kad si ti mislila da će Srbija duže u Evropsku uniju? Nisam nikad se gađala godinama, podržavala sam dok sam politiku uslovljavanja, zašto sam shvatala da mora da postoje, ali sam... Čekaj, ti si podržavala politiku pritisaka na Srbiju? Da, zato što mislim da je urodila plodom, da je Srbija sad mnogo bolje nego Srbija Miloševića u vremena. Jedino ratni zločinci su primljeni u Evropsku uniju. Nas, koji nemamo takvu biografiju, vrlo teško primaju u Evropsku uniju. Svakog ratnog zločinca iz Srbije jedva čekaju u Evropskoj uniji u Hagu. Često se u Haškom kazamatu bolje živi nego na slobodi u Srbiji. Zato što poštuju prava optuženih mahom i za Šešeljevom slučaju. Da li će Beograđanke rehabilitovati Beograd? To bi značilo da je Beograd uradio nešto loše. Od čega ga treba rehabilitovati? Od čega da ga rehabilituju? Od svih tih priča koje su pale kao hipoteka na Beograd u vreme sankcija, ratova, užasa. Zavisi od nivoa emancipacije. Znači, nažalost, ja moram da kažem, ja se slažem sa tom analizom o rodnoj neravnopravnosti i svi podaci ukazuju na to. Čekaj, ti si čuveni borac za ženska prava. Izjašnjavam se tako. Za ravnopravnost, nacionalnu, versku, s obzirom na seksualna opredeljenja, s obzirom na zdrave i bolesne i tako dalje, pa i muškarce i žene i u tom smislu, znači, to da. Međutim, bojim se da je u Srbiji uopšte, a ne samo u Beogradu, da je glavni problem ženama prave one žene koje pristaju na mačistički sistem vrednosti, ugađaju mu i one najviše, u stvari... Čemu ti govoriš? Evo, Iva, ona se nije udala jer čeka nekog mačo tipa. Pa naravno. Čekaj, da li se ti udala za nekog aktivistu? Ja verujem da takav čovjek postoji, iako Ivo tvrdi. Ne vladinih organizacija koji se zalaže da mi uđemo u Evropu od pozadija, ne spreda. To kako će neko mene da zavede nema nikakve veze sa Evropom i ima veze samo sa mnom, sa tim šta je ono što mene kod tog čoveka privlači. A Igor je govorio o tome kako taj fenomen mačo muškarca se jako teško danas pronalazi. On pokušava da diskredituje mačo muškarci, iako ih je malo preostalo u Srbiji. Neke su ti koleginice otele ispred nosa. Na koje si se ti bila nameračila? Ja se nameračila nekog, ja ne znam za taj slučaj, stvarno, zaista ne znam za taj slučaj. Da, ja zaista želim da verujem u to da takvi muškarci dalje postoje, ja mislim da postoje, iako eto Igor je tvrdio u jednom trenutku da je ta kategorija ozbiljnih muškaraca možda se danas dosta teže pronalazi nego što se pronalazila nekad, ali ja zaista verujem u to da i dalje postoje. Ja sam pričao o njima, u negativnom kontekstu. Dobro, ali ja to... A Iva govori o mačo muškarcima, sve je najlepše. Ona traži mačo muškarca, a ti ih ovde sahranjuješ u svojim knjigama. Ja to ne znam. Ja mislim na čitav jedan set... Ko kako to gleda, ko kako to vidi. Ja mislim na jedan sindrom mačizma. Ja zamišljam jednog muževnog, jednog čoveka koji je zaista sve spreman da uradi za osobu koja je odabrao. Nije to mačo men, ja sam govorio o mačizmu kao o sindromatskoj stvari. Evo, Ivo, ti se muvaš po gradskim dešanjima. Ima li na slobodi takvih muškaraca o kojima ti maštaš ili su u Hagu ili su u ovom domaćem hajatu u CZ-u? Pa zašto vi tako vidite te moje muškarce? Moj, taj čovek na koga ja mislim je pre svega neko ko je... Jel može on da ostane na slobodi u današnjoj Srbiji? Neko koji je gospodin čovek, neko koji ima šlifa. Sad hapse i gospodu u Srbiji za onu koju smo mi mislili da su uspeli u životu, da su šampioni tranzicije, sad i te hapse. Ja ne znam, Ivo, šta vi mlade devojke možete da očekujete od budućnosti? Ovo što ostane na slobodi, to neće biti ni zašto. Mi želimo da verujemo da možemo da očekujemo sve najlepše od budućnosti. Rosiću, da li može to da se opiše, ovo šta se dešava? Ovaj pogrom tih junaka našeg doba,
Pa ne znam, a ono, ako smo pričali o tim neprijateljima, ako se došlo od svih tih kao Amerika, Vatikana do komaraca, onda tu neće biti junačke poezije, neće biti deseterca. Nekako smo se protiv tog Vatikana, protiv te međunarodne zajednice, protiv te Bilderberg grupe, nekako smo se s njima i borili, dok se nisu pojavili ovi komarci, ovi skakavci. To ne znamo šta da im radimo, kako da ih vatamo, jer njih su te međunarodne organizacije poslale danas do krajiče. Naravno, jer predzadnja stanica je bio Harp, a sada je komarac ovaj. I onda kakvi su neprijatelji, takvi će biti muškarci, takva će biti mitologija. Znači sve u mikrorazmera. Jelena, da li ti svoje tajne izveštaje protiv Srba šalješ preko tog Harp uređaja koji se nalazi, ta antena u Barajevu, odakle se diktira da li će u Srbiji da bude poplava ili neće? Ja se nadam da će revolucionarna Rakovica da se pobudi protiv ovoga, pošto su glavni harp tragači i otkrivači harpa iz Rakovice. Molim vas da se obrati pažnje na YouTube-u, to sve ima. Dakle, za one druge koje eventualno to zanima šta radi Centar za evroatlanske studije, ima web sajt centra, svi izvešteni su javni. Čekaj, vi ste deo projekta HARP i ovih poplava u Obrenovcu. Da, da, zavere međunarodne zajednice protiv Srba, apsolutno. Da, ali ja samo da bi maskirala to sve svih ovih godina i moja deca i ja i moja porodica živimo u Srbiji, čisto da bi zeznuli javnost ovde, da ne može odmah da provali tu priču. Nema te zavere protiv Srba koja se nije ostvarila. Sad nas ponižavaju s tim komarcima i tim skakarcima. Ako su ljudi, nek nas opet bombarduju. Ajde da dam jedan primer NATO bombardovanje. Mora da se gleda zaista iz... Ti me vraćaš stalno na to. Ja sam možda jedna od ređih u javnosti koja... Čekaj, ti si pozdravila NATO bombardovanje? Ne, nisam ga pozdravila, naravno, aman. 98. na 99. to je nas 10 kobudale dole po kiši ispred Skupštine stajalo. Nećemo rat na Kosovu. Bunili smo se, ukazivali javnosti kako ćemo završiti, šta se dole dešava, nažalost nije bilo efekta. Smatram da postoji, mogu da razumem zašto je do toga došlo, zašto se ta odluka donela, mada znam sigurno da nije bila jednostavna, jer javna mijenja zemalja članica NATO ne šalju tako lako svoje vojnike bilo gde. Niti finansijski... Ko priča o tom NATO bombardovanju? Ja ne znam ni da je to bilo NATO bombardovanje, ja samo znam da je bio neki aeromiting povodom proslave 50 godina NATO-a. Ne znam da smo mi bombardovani. Hoću da kažem, to je ozbiljna tema koju ne treba gurati po tepih, nego treba o njoj razgovarati. Ne treba razgovarati o negativnim... A to je zato što smo mi pobedili NATO pakt, pa tebi to ne odgovara. Pravo se, da, kako se zove, ali ako ga nismo pobedili, onda možda možemo da razgovaramo o tome šta smo tu uradili, što ih isprovociralo, kako da to ne ponovimo, da li je humano to što su uradili ili nije, je druga i ogromna priča i vrlo izazovna od pitanja industrijske štete, kolateralnih šteta, ljudskih gubitaka i svega ostalog, naravno, do toga da Srbija koja je bombardovana kasetnim bombama, još uvijek ih se ona nije odrekla kao svoje municije u vojsci, zato što nema još finansijskih uslova za alternativu. Možemo da pričamo i upotrebi osiromašenog uranijuma, on se zove osiromašeni zato što nema takvu radioaktivnu moć. Tako da je vrlo nezgodno ako mi zloupotrebljavamo i naučne institucije da bismo dokazali nešto što nije tačno, pa recimo zaboravimo efekt Černobila koji je mnogo veći, kako se zove, a osiromašeni uranijum je grozan zato što je ubojita moć tih bombi mnogo veća, grozan je sam po sebi, kao i minska polja i sve drugo što smo ostavljali za sobom u ratovanju 90-ih. Tako da mislim da je jedna od lekcije koju bi trebalo da naučimo, da se zalažemo... Gdje ste bila za vreme NATO bombardovanja? U Beogradu, u podstanarskom stanu s decom. A nisi je sklonila? Nisam imala nigde, nisam ni razmišljala o tome. A jesi osjećala sebe kao žrtvu ili kao lokator za NATO bombe? U svakom slučaju kao žrtvu, ali sam imala razumevanje, ne krijem to. Zato što sam znala šta se dešava. Imam i veliko opravdanje za većinu građana Srbije, zato što se sećam da ja tad nisam imala ni često internet, koliko su bili mediji kontrolisani, koliko nije bilo kablovske televizije. Zaista većina nije znala. Ja verujem da nažalost ni sad ne zna ni šta je Kukeš, ni šta su naše oružane snage radile, šta je legitimno, šta nije legitimno u borbi protiv terorizma. Borba protiv terorističkih grupacija na teritoriji jedne zemlje je potpuno legitimna stvar. Način borbe je ono što je Srbiju koštalo bombardovanja i vidim sad ovih dana da je malo situacija u istočnoj Ukrajini se pogoršala u tom smislu, da je tamo već ozbiljan rat, ali više se ni oni pobunjenici ne mogu zvati
nenaoruženim, slabo naoruženim grupama, očito da i oni imaju oružje, municije koje je svojstveno samo državama, tako da je vrlo neobično, otkud im sve to. Dobri Srbi smatraju da naše žrtve nisu bile uzaludne, ni naše zablude, i da sve ovo što je primenjeno nad nama, od Vase Miskina, Markala, Račka, da se sada po nekoj šemi prikazuje svuda po svetu, od Libije, Iraka, Ukrajine, i da su sve te mehanizme novog svjetskog poretka prvo primenili nad nama, mi smo to stoički podneli, a da ih sad prikazuju svuda po svetu. Znači, dogodi se neki incident, onda nas bombarduju, tako se bilo za Sadama Huseina da ima neko strašno oružje. To je u Siriji primenjeno da Asad ima neke bojne otrove, onda ih bombarduju. Da li je na našem prostoru isprobano ono što će biti međunarodna praksa svuda po svetu? Lako je te analogije izricati i u svemu prepoznati sličnosti i razlike. I ovo javno mnjenje ima nekoliko neviđenih štoseva. Jedan od njih jeste da se govori o teoriji zavere i onda se desi, onda se zaboravi šta se u stvari desilo. I onda mi pričamo svi o NATO bombardovanju, mi zaboravljamo kako je došlo do toga. Onda mi svi pričamo o tome da bi i onako bio rat prvi svjetski napravljen protiv Srbije, i da tu Gavrilo princip nije bitan. Molim te, u mom prisustvu ne dozvoljavam, znači, da neko vređa Arhangela Gavrila. Znači, ne može teorija zavere, koja se naročito bazira na nekim teško proverljivim podacima. Kažu, to je sve zapad. Kako? Ajde, dokaži mi to. Postoje neke prvostepene činjenice koje su bile povod. E, to je, ovo javno mnjenje ima niz i ljudi koji ga čine i ne čine, i obični narod, imaju niz nekih sredstava samozabluđivanja i širenja magle mentalne, i onda se više ne zna šta je prvo stepeno, šta je drugo stepeno, što tebi odlično dođeš, ti najbolji stand-up komičar u Srbiji, i ti možeš onda da kao neki virtuos... Nebolja je što je ovo tragikomedija. I da pazi... Ljudi se smeju kad ja kažem nešto ozbiljno. Ne, ti si uglavnom ciničan, ironičan, sarkastičan, i onda samo menjaš rakurse, razumiješ? Da li te teorije zavere su srpska izmišljotina ili nam oni stvarno rade o glavi? Centar za vratnoske studije je za vrijeme poplava organizovao, lomili smo se što da radimo u saradnji sa slovačkom ambasadom, koja je NATO contact point ambasada ovdje. Jedan skup koji smo mnogo ranije planirali, povodom 65 godina od osnivanja NATO-a i 20 godina od NATO-ve politike otvorenih vrata, znači dodatnog proširavanja, na kome su govorili 9 ambasadora zemalja koje su ušle u NATO u posljednje dva i pojedinačnim slučajevima. Nisu bili predstavnici baltičkih zemalja, ali oni, mislim, nemaju diplomatska predstavništva u Srbiji. Poslije sam učestvovala na još jednom vrlo sličnom skupu u Banja Luci, pa u Budvi, gde su također ambasadori tih zemalja o tome govorili i drugi predstavnici njihovih zemalja. Nijednom nisam čula da je javno mijenje tih zemalja, dakle, Poljske, Litvanije, Letonije, Estonije, Bugarske, Rumunije, Mađarske, Slovačke, Češke, Hrvatske i Albanije zažalilo što je ušlo u NATO. Sve više ima istraživanja koja pokazuju da su od članstva u NATO ili kombinovano članstva NATO i Evropske unije, što je isto zavera Zapada da ih otme od Rusa, napredovali ta društva ekonomski, politički i društveno i institucionalno. Tako da je to jedan pokazatelj, eto, kako takva vrsta zapadne zavere radi nekom o glavi. Zapad vlada šarenim lažama. Oni te mučenike u Albaniji, u Libiji, u raznim zemljama na Bliskom istoku mame sa tim sjajem i šljaštećim buticima, i narod stvarno veruje da je to istina, i onda skaču u vodu, plivaju do Italije, do Francuske, i tamo ljudi se podave, jer to je ta zapadna šargarepa kojom mašu i nama pred očima.
Ja se nadam da će konzumerizam i ubrzane komunikacije pomoći da se žene u tim delovima sveta. To je ta zabluda potrošačkog društva kojim nas Zapad drži u pokornosti. I rušimo te naše tradicionalne vrednosti. A to sve u dogovoru s Kinezima koji omogućavaju da postoji toliko mnogo proizvoda tog površnog konzumerizma koji nas sve opseda. To su se za Kinezima dogovorili, pretpostavljam. Kina pod komunističkom partijom vlada i proizvodi te svetske brendove umjesto crvene petokrake. Ja to ništa ne razumem. Tu je napravila taj makar modni socijalizam, da svako može da ima Barberi. I to. I svi smo jednaki. Demokratizacija. Nekad smo nosili, a ne da budu te strane etikete skupe. Skupe i nedostupne. Naše narodne pevačice vole Gucci, Tašne, Louis Vuitton. I sad im Kinezi prave ovako velike etikete koje naše čuvene pevačice lepe na čelo da ne bi bilo zablude kakvu tašnu nose. Tako da imamo Louis Vuitton umjesto petokrake i ove brendove umjesto onih kecelja. Znači to je modni... Ja sam imao jednu svađu s Mirom Marković kada je pisala za Dugu, či sam bio glavni urednik. Ja kažem, lepo vam je ta tašna trusardi, te naočare Valentino. Ona kaže, dakle ti znaš da je ovo trusardi, a da je ovo Valentino? Pa kažem, mi ti izdajnici, mi kad je slovo T ovako, to je trusardi, ovo V ovako. A kažem, mi nismo kao reakcija tako savršeni da vidimo nikakvo savršenstvo u toj vašoj crvenoj petokraki. Kaže, vi ste jako pametni. Pa kažem, zato što nisam komunista. Tako nikad nisam ni bio. Ali, Jelena nije htjela da odgovori o ništa o tim antisrpskim zaverama. Da li su one dovoljno raskomadale i upropastile Srbiju ili će još da nas gasi? Šta ti misliš, Jelena? Ti podržavaš te međunarodne pritiske na Srbiju? Geopolitičkih strategija, intervencija i mešanja je bilo i bit će ih stalno. Nešto od toga se malo normira međunarodnim pravom, pa se države u nekim stvarima ustežu, pa ih onda dobra javna mijenja još dodatno ustežu. Ali ne kažem da nema brovarenja, mešetarenja, artikulisanja vlastitih interesa i najbolji način protiv toga se boriti imati dobru državu i dobar sistem. Ne vidim da nešto Holanđanima mnogo škodi, da li Miko radi o glavi ili ne. Poenta je da je Srbija suviše mala i bez ikakvih prirodnih resursa da bi se tako nešto dešavalo. Da li se otimaju oko Srbije? Nažalost, Srbija je bila dovoljno velika da može da izazove ogromnu štetu u celom regionu. I ako ne postoji iskreni altruizam, ako je sva ova pomoć koja je stigla iz zapadne međunarodne zajednice nije možda zato što su baš neko sretno dao te pare, mogu ja... istine. Ti si rekao da je Srbija mogla da izazove štetu i haos u regionu i ona je smanjivana dotle da više postane bezopasna za region, a ovo što će sama sebi štetu naneti, to nije kažnjivo. Pitanje je i da li si se širio, da li su Srbi zloupotrebili projekat Jugoslavije i 80-ih počeli da nameću svoj nacionalni model i da razgrađuju ono što je bilo dobro u federaciji. U tom smislu htela kažem, ali sam htela da kažem, da nastavim, dakle, da pomoć koja stiže za Zapada, interes koji stiže za Zapada, nije samo iz dobre volje. Postoji tu jedna vrlo logična računica, ali ta računica se poklapa sa mojim interesima kako bih ja volao da živim. A to je da su demokratske i stabilne zemlje manji izazivači haosa, nereda, potrebe za humanitarnom pomoću i svega ostalog, imigracije, terorizma i svega drugog. Dakle, države koje pomažu Srbiji sistemski da napravi institucije, a ne da je čerupaju naftnu i gasnu privredu i slično, ima i kompanije koje to rade, naravno, sa Zapada, imaju svoju logiku i neki interes o tome. Dakle, taj interes se apsolutno poklapa sa onim što ja vidim, što je moj interes kao građanina ili kao roditelja dvoje dece koje žive u ovoj zemlji. Ali srpske patriote kažu da nas je Zapad opljačkao strane banke, ti bankarski zaverenici, da su oni došli ovde u Srbiju i pokupili tu našu sirotinju, da su organizovali pljačkašku privatizaciju, da zatvore sve srpske firme, jer njih interesuje srpsko tržište, a ne naša privreda. Ima i takvi priče. Ne mogu da kažem da svi oni koji su došli od 2000 u Srbiju da investiraju su igrali po propisima. Propisa nije bilo, zato se zalete pa požure.
Ali nije bilo očito radnih mesta. Mislim da je delom Milošević krenuo na Kosovo zato što se videlo da od toga što je faktor stabilnosti od bivšeg Zlikovca... Od Balkanskog kasapina jedno leto igrao kao princ Balkana i faktor mira i stabilnosti. Zašto je samo na godinu dana uspeo da se pomiri sada? Zato što je poludeo ponovo. Zato što je shvatio da je ekonomija u katastrofalnom stanju posle toliko godina sankcija UN-ovih i finansiranja svojih ratnih poduhvata koji su i tekako koštali, što je zemlja već grcala. Mislim da je iz Bosne i iz Hrvatske došlo oko 250.000 izbjeglica, dakle oni su već bili u Srbiji, što je dodatno opteretilo ekonomiju i ostalo, i da je Milošević izlaz iz toga tražio bežanjem od realnosti u ono jedino što zna, to je da izazove sukob, da homogenizuje oko šiptarskih terorista, ali ne samo oko njih, nego oko Albanaca na Kosovu kao glavnog neprijatelja Srbije, da nam sludi javnost i da krene ponovo da čini zločine, i onda je prepoznat. Jelena, ti neka žao Srbije? Evo, optuženi smo za čudovišne ratne zločine, za etničko čišćenje, za sve užase na kraju 20. veka, a Srbija je posle svega ostala jedina multietnična zemlja na Balkanu. Makedonija ti je, gde ti je ona etnički čista? Crna Gora nije etnički čista, BH nije etnički čista. Ti misliš sad samo na Hrvatsku, jel? Hrvatsku. Pa dobro, Hrvatska jest, da. Institucionalna zaštita manjina u zemljama koje su izašle iz bivše Jugoslavije uz podršku zapadne međunarodne zajednice je čudna. Dakle, mi smo svi prihvatili Republiku Srpsku kao nužno zlo. Nije ih mnogo u Hrvatskoj odgovaralo definitivno za sve što se desilo u Oluji. Spremna sam da to kažem, to je ogromna zaista i zastrašujuća stvar. Mene izluđuju oni koji se bore da sve nazovu genocidom, kao da ostali zločini nisu strašni, kao da etničko čišćenje nije strašan zločin sam po sebi. Mi sad smo svedoci, dok mi razgovaramo, vrlo nezgodnih tenzija u Makedoniji, vrlo nezgodnih. Dakle, onda ono što je došlo kao nužno zlo, kao neka institucionalna zaštita i mehanizmi, nisu svaki put bili najmoderniji. Upravo su onda oni etablirali neki nakaradni koncept multikulturalizma, stoji suživota bez interakcije. Ja sam odrasla u Tuzli i nikad nismo imali ono koncept dva krova, tri škole ili kako sad se to zove u Bosni. To sada postoji, institucionalizowana je ta različitost i ne radi se na drugim identitetima nikoga od njih. Oni se i politički artikulišu i ekonomski samo kroz te etničke identitete, što je nakaradno i nazadno, jer je globalizacija će nas samleti ako se ne udružimo. Tako da ima prostora i za ispravljanje posledica etničkih čišćenja i prisilnih migracija još uvek, ali već sada ima prostora i za, ajde da kažem, regionalnu pobunu protiv nekih institucionalnih aranžmana koje nama u stvari na duže staze ne idu u prilog. Vrlo je opasno ovo što se pravi analogija u Srbiji između Krima i Kosova. Ta analogija ne postoji zato što zaista nije postalo ni toliko UN-ovih mirovnih konferencija, ni pregovora, niti je bilo toliko žrtava na Krimu, nikakvih žrtava u stvari nije bilo. Opasno je zato što pitanje jezičke sloboda, kulturalnih sloboda, etničkih grupa, statusa, ako se ne rešava kroz Savet Evrope i kroz OEBS, što je blagodet koje Evropa ima u odnosu na druge kontinente, može sada da da povoda, ta ista logika, aha, bilo su ugrožena jezička prava Albanaca sa juga Srbije, eto im legitimitet da odu. Ugroženo je nešto u Sandžaku većinskog muslimanskog stanovništva, eto prilike da mogu da se odstepe. Mislim da oni koji su sada ucenjeni da podrže rusku politiku u Ukrajini ne vide koliku opasnost mogu da čine onom malom što je ostalo od etničke nehomogenosti, što je bogatstvo Srbije, ali i od teritorijalnog integriteta. Proizvodnja istorije nije svojstvena samo Srbima, i romantizacija istorije i prerade istorije. Erik Hobsbawm je pisao dosta o tome, ali mi smo onako baš ga preterali, ja bih rekla. I što je najsmešnije, preterujemo u preradi sadašnjosti koja je lako proverljiva. Meni se par puta desilo u TV nastupima da ne mogu u ljudima da kažem, iako citiram ruske ekonomske institute, koliki je obim ekonomske saradnje Srbije s Rusijom u odnosu na obim ekonomske saradnje sa Evropskom unijom kao celinom ili sa pojedinim članicama. Ja mislim da tu je
da postoji finansijski uticaj, da su plaćeni, da se to spinuje, da postoji generalno jedan umor tranzicijski i nesnalaženje u globalizaciji, onda smo svi spremni da se nekoj, da se prikačimo uz neki tuđi identitet, a ne da stvaramo svoje i da onda sebe vidimo kao veće ili uspešnije, da je kombinacija svega toga i mislim da je to takođe opasno, da se ne znaju razmere veličine i mislim da se građani, iako je 21. vek u Srbiji, drže u jednoj vrsti informativne blokade, zato što nisu svi u Srbiji dužni da prate te stvari. Oni očekuju da će im to biti saopšteno kroz javne servise, kroz ono što su državni mediji ili slično i da one na osnovu toga dovoljno činjenice mogu da donesu svoje, slobodno da donesu svoje političke izbore. Nažalost, ja mislim da i dalje postoji izraziti spin oko značaja Rusije u svetu, oko propasti Amerike. U Americi je trenutno nezaposlenost pala na 6,1%. Deo svakog demokratskog vladara u Srbiji je u početku bio da vlada Srbijom kao Milo Đukanović Crnom Gorom. Kasnije su oni počeli da sanjaju da postanu srpski Putin. Mislim da je način da Srbija dobije, Srbija ima formalno i Crna Gora smenljive vlasti, ne možete vi od 600.000 građana ili od 7 miliona ni da očekujete da stalno tako umorna društva i izložena mnogim naporima i stresovima u prošlosti, pa i nepravdama, ajde da to kažemo, mogu da proizvedu odmah i dobar sistem i dobre javne ličnosti, da se ne uđe u izazove tranzicionog profita i svega ostalog. Ja nemam ni odgovor ni rešenje na sve to, osim procesa evropskih integracija, a mislim da bi doprinulo mnogo tome i proces NATO integracija. Znači, sam nekog demokratskog vladara u Srbiji nikad nije neki demokratski vladar na zapadu, nego ili Milo Đukanović ili Putin. On bi tako vladao. Pa tako smo mi i u fudbalu voli da selektor bude Arkanove. Pa da. Da prebije protivnike, pa da prebije i protivnike i da pobedi. I ovima izvuče uši. Pa da. Da mi se palim uvijek na strogog predsjednika kućnog saveta. To je ono. Ti si u tvom prethodnom romanu... E, hvala što si me primetio. Zavrnuo uši istorije. Kako si to uradio? Kako je to zavrtanje ušiju istoriji u romanima? Pošto već sa istorijom nismo imali mnogo sreće. Recimo da je glavni junak tog romana Hugo Boss, koji dolazi u Zemun, to je Šnit roman, sad je objavljen u hrvatsko izdanje. Pošto su ustaše nosile, a Zemun je spadao u NDH, a bila je našim političarima puna usta, bila su im puna usta NDH 90. godina, niko nije rekao da nam je NDH bio pod nosem, to je jedno. Drugo... A da se zastava NDH u sred Beograda viorila na ambasadi NDH koja je postala... Nije, konzulat je bio. Konzulat je bio, jeste. A Zemun je bio NDH, a ustaše su nosile kopije SS crnih Allgemeine uniformi. Hugo Boss. Hugo Boss ih je šio i osmislio. A onda sam ja stavio da su srpski novinari provocirali Hrvate da nose kopije. To je veliki greh nositi kopije. I da je onda poglavnik zvao Huga Bossa da dođe na teritoriju NDH da šije originale, da ih više Srbi ne. Pošto u Zemunu nije bila klanica kao ostatku NDH. Dosta je mirno. To je bio jedan multikulturalizam nastao ne iz neke prosvećenosti, nego iz straha. Jer su se Nemci plašili Srba, zato što su Srbi hiroviti bili, Srbi Hrvata zbog očigletnih trauma iz NDH, a Hrvati Nemaca. I onda sam ja prikazao roman iz modne perspektive. Znači, to je roman koji pre svega govori o crnim Allgemeine uniformama, o crnim kopijama, o bosovkama, o pseudobosovkama itd. Znači, to je jedna sloboda pisca da uzme ugao istorije koji se njemu sviđa i tako da detabuizuju jednu inače tabu temu, a u našoj književnosti je vrlo poznato to ugađanje istoriji gde pisac uzme svoj roman i onda sa strahopoštovanjem piše prema istoriji, poštuje fakte i naravno to je neka ideološka podrška sobstvenom narodu i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo je potpuno obrnuto, a ideološki jedan roman... I si ti hteo namerno da zavrneš uši istorije? Nisam ja nikom hteo da zavrćem uši, nego je to jedan kritičar primetio, a nisam ja to, on misli da je roman zavrženo u uši istorije, a ja mislim da je to preterano tvrdno. Znači, ti si Srbiju
sa svim svojim zabudama zavrno za uši. Tu su napadani i Nemci i Ustaše, ne samo srpski nacionalisti, a Roman, najpozitivniji koji su ispali su da su partizani najpozitivniji, tako ispalo. Ivo, zašto Srpkinje i Beograđanke više veruju modnim detaljima i modnim diktatorima nego političkim diktatorima i političkim zabludama? To je neki vaš zaključak. Neki vaš, to je opšte poznato. Dobro, možda se one svakog jutra bude sa svešću o tome koliko im je važno da se lepo obuku, pa možda ste zato došli do tog zaključka da one više pažnje obraćaju na to. Ali... Jer svi modni diktatori su prosvećeni. Oni su estete. Oni rade na našoj lepoti, a ne na našoj propasti. Prvo, kada govorimo o modi, mislim, o čemu naravno ne govorimo danas, ali ajde da se sada toga uhvatimo. Ali mislimo o modi. Ali mislimo o modi, pa da, žene. Svakog minuta, inače, na ove užase, to, koga to zanima. Lakše nam je kada pomislimo na modu, nekako to nas, to nas razveseli u nekom trenutku. Ja ne volim uopšte da se uz to prilepi taj izraz diktat, zato što mislim da ono što je autentično kod jedne osobe, bilo da je ona dama ili da je ona muškarac, proizilazi upravo iz slobode, a ne iz nekakvog diktata. Idemo na zapad, a nas niko neće razdvojiti od Rusa. Pa ja, igrom slučaja, znam mnogo brain drain dijaspore koji su svi redom skoro u zemljama NATO-a, igrom slučaja. Ne znam toliko mnogo brain drain ljudi koji su otišli na istok, koji su napravili tamo legitimne karijere koje nisu tajkonsko čerupanje prirodnih resursa, tranzicija, profit i slično. Tako da je to recimo jedan od drugog argumenta zašto bih rekla da pojedinac, individua može jednostavnije i kvalitetnije da se ostvari i da živi kvalitetni život na političkom zapadu. I najveći zagovornici bratstva sa Rusijom su poslali decu na zapad, kao što su na zapadu ugledni građani, svi ruski oligarci i šampioni ruske tranzicije. Pa nešto ima i u tradiciji, u dobrom školstvu i u građanju institucija. A to je po meni glavna komparativna prednost između onog gde su uređeni politički sistemi i ovog što su banana, failing, rough states, autoritarne države. Profesor sa Harvarda Ricardo Hausman je nedavno, inače je bio ministar za razvoj Venezuela, nedavno napisao jedan vrlo kratak tekst koji se zove Zašto su bogate zemlje demokratije? I onda objašnjava koliko je na duge staze dobar sistem, decentralizovan način odlučivanja, mogućnost jednakih šansi za sve, u stvari i odloga za dobar ekonomski sistem i da zemlje koje su to fokusirale su u stvari na duge staze mnogo bogatije i stabilnije i sretnije nego čak i zemlje koje imaju izuzetne prirodne resurse. Ti možeš slobodno govoriš o tome jer se ne kandiduješ ni za šta u Srbiji. Kogod se za nešto kandiduje, on mora da osudi NATO bombardovanje, on mora da govori o bliskosti sa Rusima, jer to su kao neke sve te stvari da bi se dobilo na... To je nova tradicija koja se nameće, isto kao što je Igor spomenuo, retradicionalizaciju društva koju smo mi proživjeli 90-ih. Vrlo se često neki pozitivni aspekti socijalizma, tog uređenja u kojem smo mi živjeli, šta god da je bilo, zaboravljaju, a po meni je jedan od njih pozitivnih u svakom slučaju bio položaj žena, unapređeni položaj žena u odnosu na sva ona društva koja su napravila tu Jugoslaviju, jednak mogućnosti za školstvo, za zaštitu zdravstvenu, to su sve izuzetne tekovine. Sad njihova cena, o multikulturalizmu imam nešto malo drugčiji stav, malo je autoritaran povremeno, ali o tom potom. Mi smo sve to nekako zaboravili. Dobro, ateizam nam je bio, da kažeš, malo nametnut, ali ja ga i dalje jako cenim i volim. Onda su došle suvude 90. gde smo mi imali jedan privid modernizacije žena u vizualnom možda smislu i potpunu derogaciju u svakom drugom smislu. Ja nisam videla u tom periodu borbu za ekonomsku nezavisnost. Videla sam najčešće borbu za ekonomsku sigurnost koja je dolazila sa visokom cenom gubljenja identiteta, prava i svega ostalog. Ja u javnom nastupu izuzetno pazim da ne generalizujem. Čak ne idem ni u kategorije žene su ovakve, muškarci su onakve, daleko bilo. Evo recimo Beograđanke, Srpkinje su najveće izdajnice modernog doba. One su prve kapitulirale pred Zapadom.
pred zapadnom modom, pred zapadnim pomadama, pred zapadnim brendovima. Ja ne znam bilo koju Beograđanku koja obukla nešto rusko. A Gerovital? Gerovital je iz Rumunije. To je jedini uspešni proizvod realnog socijalizma. Rubikova kocka iz Mađarske i Gerovital. Zašto su Beograđanke prve kapitulirale? One su kapitulirale još 60. godine. Pa ne bih rekla kako se zove, ni da se kapitulirala, niti bi mogla da pričam o tome šta se dešavalo kroz ceo taj vremenski period, niti mislim da su sve Beograđanke progresivne. I to je jedan od razloga u stvari zašto mi se izuzetno svidela Igorova knjiga. Zato što uopšte nije nežna prema ženama. Ja tu vrstu poltronskog feminizma, ja sam feminista, volim žene, užasno ne volim. Mislim da je to u stvari prvi korak ka jednoj ozbiljnijoj mizogini. I u pripremama za ovu emisiju... Igor je u ovoj knjizi najveći feminista u Beogradu. Nije baš. Ako čitaš malo, ona priča o tri devojke koje maltretiraju drugaricu je surova, surova, i koliko je i rasizam i nacionalizam i brutalnost, koliko je to sve svojstveno ljudskom rodu, bez obzira da li su muškarci ili žene. Nisu žene kroz istoriju mnogo nevinije za mnogo stvari, što naravno ne opravdava ni na koji način diskriminaciju ili ne treba da mene spreči da se borim za jednakost prava, ali ne volim generalizacije ni u kom smislu. Ili mogla ti da braniš Miru Marković? Jer cijela naša moderna istorija se tumači da je naša nesreća zbog jedne žene sa cvetom u kosi. Nemoguće. Ja mislim da je nemoguće. Znači, ipak su jedna žena odlučivala našu sudbinu. Ne, ona je samo kao gledalo, možda skinula neke fasade i ogolila kakvo je društvo većinski u tom periodu bilo. A ako me pitaš da li bih je branila, da, mislim da je situacija u kojoj se Vojislav Šešelj nalazi, s kojim se ja ne slažem ni na koji način, zaista apsurdna, i da je ogolila formalno pravne nedostatke u funkcionisanju Haškog tribunala. Nisu jednostavno sve situacije predviđene, niko nije predvideo njega onakvog izgleda, i zaista je činjenica koliko je on dugo tamo u odnosu na presude nekima koji su priznali ubistva neproporcionalna. Ja ne kažem, niti optužnica se vrlo često njegova u Srbiji predstavlja kao samo za zagovaranje govora mržnje. Ne, to ima i mnogo opasnih dela i ne mislim da je govor mržnje blago delo, ali mislim da svi treba da budemo jednaki pred institucijama pravosuđa, da imamo pravo na fer suđenje, i tu mislim da je razlika između onih koje ja vidim kao progresivne i one protiv kojih se ja borim. Čekaj, ja sam tražio da braniš Miru Marković, ti braniš Šešelj. Ne, hoću da kažem, pitao si me, kad bi Mila Marković bila privedena i osuđena ili bi se sprovodio proces za bilo što u Srbiji, svim silama bih se zalagala da ima sva pravna mehanizma na raspolaganju, da taj proces bude u skladu sa nezavisnim institucijama, u skladu sa pravom. To hoću da kažem. Da ima adekvatan tretman u zatvoru, da ima adekvatnu pravnu zaštitu. Samo u tom smislu. Ona je pod političkim azilom u Moskvi. Ona nije nikakvom zatvoru. Da, to je lepo što podsjećaš. Mnogi na to zaboravljaju ovdje. Gde je ona baš? Ali ovdje je optužuju za sve loše što nam se dešava u posljednjih decenija. Od političkih zabluda u kojima smo svi učestvovali, i Milošević i saradnici, i lideri opozicije, i oni koji su ga srušili, sve to optužuju Miru Marković. Za sva politička ubistva u Srbiji niko ne optužuje Slobodana Miloševića, svi optužuju Miru Marković. Je li moguće da je jedna žena vladala s nama toliko decenije? I danas je samo jedna žena upropastila. U kontekstu toga da ne volim generalizacije, prosto mi je po zakonu verovatnoće nemoguće da jedna žena bude, da li jedna osoba bez obzira kog pola bude odgovorna za jednu tako ogromnu, to nije nacionalna, to je građanska katastrofa ako gledamo ceo region. Mislim, naravno da mnogo nas je odgovorno i mnogo nas je krivo, ali ne svi. Mi sada smo svedoci jednog neverovatnog trenda, svi smo bili krivi, idemo sad svi dalje. Ne, ja pravim i tekako gradaciju u stepenu odgovornosti političke, krivične i slično, i neću da padnem u tu igranku. Ne, ovako bi bio reći da je kriv za sve Šešelje, da je kriva za sve Mira Marković, da su krivi za sve radikali. Zapravo svi mi smo bili nesvesni situacije
posle pada Berlinskog zida i svi smo mi ušli ne razmišljajući suprotno vremenu u te zabude koje su nas kupili. Pa evo, recimo i ti radiš to jednu vrstu generalizacije. Ne mogu da kažem svi, ili ne znam šta je bio stav svih, pa pretpostavljam da ih je podosta bilo, ali nikako ne bih rekla svi. Možda i oni koji nisu bili svesni političkih implikacija pada Berlinskog zida, ali su bili dovoljno svesni da od početka osude opsadu Sarajeva, govor mržnje, izbacivanje ljudi iz stanova u Zemunu, ne bih ih nikako izjednačavala. I ako me pitaš koje su to Beograđanke, ja ne kažem ti Beograđanke da postoju. Gledam sad ovde, toliko smo svi različiti i lepi. Od kad je počela ova naša nesreća, Beograđanke su sve lepše. To nam je jedini dar s neba koji nas je zadesio. To si u Beogradu ranije peše žena znalo, cijela Knez Mihajlova se okretala za njima, saobraćaj se zaustavljao na Terazijama, na Slaviji. Nije moglo da se prođe kad one izađu na ulicu. Sad praktično svaka u Knez Mihajlova ne zna se koja je lepša. Je li to pohvala Beograđankama ili je to subtilna zajebancija, tvoj kemp, po čemu se radi, provokacija? Tako se je desilo. Što je nesreća vešća, žene su nam sve lepše. To je složeno pitanje i složena tema. Ja bih pre rekla da su i Beograđani i Beograđanke i građani one Jugoslavije valjda u nemogućnosti dugoročnog planiranja, otvaranja biznisa, štednje za velike stanove, za bilo kakvu individualnu akciju ili za dugoročno planiranje, takve su bili okolnosti, sebi priređivali neke male užitke time da idu u Trst, da izgledaju pristojno. Možda je to deo razloga. Možda je to neki odgovor na ostale konfuzije u društvu. Kineskom buvljaku, kad se obuku u tim našim kineskim četvrtima na svakom ćošku, izgledaju kao da su s naslovne strane Voga. Ja ne znam šta je to. To je prirodna lepota. U džak da ih staviš, bit će lepo. Ima ih tako. Ali Marić, si ti time oduševljen ili zaprepašćen? Nije mi odgovorio. Ja to pozdravljam. To je jedina pobjeda naša posle toliko poraza. Ja bih volio da to bude, da smo mi neku mušku pobedu ostvarili, ali Beograđanke su pobedili. Pa, to je i moja skromna teza. Rošiću, ti si hroničar mitskih Beograđanki. Govoriš o tim ženama 60-ih, 70-ih, koje većinu nisi u životu video, ali ti pleteš tu legendu o njima koja, kako vreme prolazi, sve je uzbudljivije. Naravno. Ti nisi sreo te Beograđanke, ti samo pišeš o njima. Da, da, pa to je upravo čar mitologije da ne sretneš izvor mita. Neke su u ozbiljnim godinama i ti izbegavaš da ih sretneš, da ne srušiš mit. Naravno. Više veruješ starim fotografijama nego novim razočarenjima. Pa da. Pa kako se menja svet, menja se i Beograd, pa tako dolazi do neke inflacije mitskih ličnosti. Ako je Andy Warhol rekao ono da ćemo svi biti heroji na 5 minuta, upravo živimo u tom vremenu. Tako da Andy Warhol je još pre mnogo decenija predvideo vladavinu Stane i Soraje. Jeste. Tako da je sad, kako onaj socijalizam, sivi socijalizam, tražio je desperado se uzbudljive ljude. To nisu samo bile žene, nego su bili liniška. Bilo 5-6 žena koje su delovali kao Jovanke Orvanke tih sivih vremena. Naravno, kao Ljubica Otašević. A onda mi uvek smo imali kao želju da dobijemo neki sertifikat sa zapada, da se neko s nama oduševi. A onda naravno i u socijalizmu je to isto važilo, možda više nego i sada, pa je bilo potrebno da neka lepotica s Kalemegdana zanese Cary Granta, iako on kasnije možda i nije voleo žene, ali nama je bio bitan taj podatak, ili da je Beba Lončar oduševila Rim, a mi nikad nismo saznali koji su to filmovi bili u kojima ona oduševila Rim i svet, Mersika Čolaković i tako. Živjeli smo od tih mitova, živjeli smo kao što danas živimo od pobede Đokovića, tako smo živjeli da neko naš uspe napolje. Mi smo živjeli od mitova kad Dijana Bećirević, jedna od najlepših žena one Jugoslavije pred raspad, se pojavi na trkama Formule 1 i kad najveći automobilisti tog doba udaraju u krivine jer gledaju nju, a ne gledaju ni u volan, ni u cilj. Ona je imala tu moć
da je Niki Lauda udorio u krivinu, a da je ona bila obučena kao muškarac. Znači, uspela je njena ženstvenost da se probije ispod kombinezona bolid džokeja. To su te mitske ličnosti. Možeš istoriju mitskih Beograđanki da ispričaš? Kako se kretao? To kad bi išao na dve strane, ja uvijek onako da bi izbjegao neku, pošto je onako se poplavljeni smo opštom seksualizacijom, ja bi kao sad kad bi mi neko terao, ja bi kao mitske Beograđanke naveo Miru Trejlović i Marinu Abramović. Pre nego te Ljubice Otašević i taj fizikus. Tako da bi mi bila žena koja je dovela svetsko pozorište u Beograd. Oni koji dobro pamte, oni znaju da je nekad i Mira Trajlović tako izgledala. Naravno. Mi je znamo kao švedsku damu koja je donela u Beograd duh zapada, donela bitev pozorišne nove tendencije, kad je Beograd stvarno bio most između istoka i zapada i Mira Trajlović je uspevala da čak i u najvećim evropskim salonima, iako je za sebe govorio da je buldožer u Vizonu, ona je osvajala sve od francuskih predsjednika, ministara do zastupnika novih tendencija u New Yorku, Living Theater, La Mama. Ona je vladala gde god bi se pojavila. Jednu stvar ne znaš koju ja znam, a to je da Rosić piše nekim novim Beograđankama i da piše roman. Po čemu se nove Beograđanke razlikuju od tih mitskih Beograđanke? Pa jedna od novih Beograđanki je to, taj mačiza koji je dobro opisan u priči, koja je Slovenija i gošća, u priči jednog Igora Marevića, to vršnjačko nasilje koje je bilo i fenomen na YouTube-u. Znači, nije samo imidž novih Beograđanki, znači, lutkica imidž, već i neki tough element koji je tu viđen. Kažem, šta je problem Beograđanke? U regionalnoj percepciji imamo mi Beograđanina. Hrvatski playboy piše o Beograđaninu, a ne piše o Beograđanke. A iz usta stranih novinara u toj percepciji imamo Beograđanku. Beograda i Beograđanku i tako silni letovi možda ne dolaze u Beograd zbog kuhinje, nego upravo zbog tih Beograđanki. Beograd je postao stvarno prestonica greha. Zahvaljujući niskobudžetnim kompanijama, i Englezi, i Irci, i Nemci, i Francuzi, svi provode vikende na beogradskim splavovima. Da li je to ponižavajuće za Beograđanke da su najlepše žene sveta, zahvaljujući opštoj propasti u Beogradu, najjeftinije? Kako vreme, tako i ljudi, međutim... Oni u Šepare u Beogradu mogu da upoznaju ženu kakvu na zapadu ne mogu da sretnu ni milijarder. Naravno, ali onda mu to dođe neki, ako muzeji ne rade, onda bi mogli da rade eksponati, pa makar i živi. Takve žene nemaju ni na slikama starih majstora. Naravno. Tih dimenzije. Pa onda, eto, imamo te. Iva, mi u provincijalci nešto ovde maštamo. Pričamo neke gluposti. Ti si ovde jedina rođena Beograđanka. Jel tako izgleda rođena Beograđanka? Pa, eto, ja tako izgledam, a pošto ja jesam rođena Beograđanka, možemo da kažemo da te rođene Beograđanke i tako izgledaju. Je li to propisano da Beograđanke imaju toliko duge noge, da imaju taj osmeh? Je li to ta globalizacija projektovala Beograđanku, da tako izgleda? Ono što je suština kada govorimo o Beograđankama i onome najlepšem što se pod tim pojmom podrazumeva, za što ja zaista navijam i nekako to podržavam i mislim da to treba zalivati. To nije samo u tim dugim nogama i u tim kratkim haljinama, nego u nečemu što je unutar čoveka. Mislim da je to pre svega jedna kombinacija otmenosti, ali i prkosa sa druge strane. Kad odeš na letovanje kod oca u Hrvatsku, Milan Štrljić, naš čuveni glumac, junak okupacije u 26 slika i brojnih filmova, i ti kad se predstavljaš, ti kažeš ja sam po zanimanju Beograđanka. Pa ja jesam Beograđanka, zato što, evo, onda ako se ona, mene... ona Jadranska ostrava potapaju, kažeš Beograđanka. Da, verovatno se potapaju zbog toga što ja to kažem. Pa ja jesam odrasla u Beogradu i rođena sam u Beogradu i jesam Beograđanka. Kako je to zanimanje Beograđanka? Kada govorimo o Beograđankama, mislim da
to nekim svojim duhom, može da bude i neko ko nije rođen u Beogradu, ali razmišlja onako kao što razmišljaju veliki gradovi i razume različitosti. Pre nego što je počelo ovo doba kad su došli divlji da pokore pitome u Beogradu, trebalo mnogo godina da bi čovjek postao Beograđanin, Beograđanka, da te priznaju, da to morao si naučiti neki način ponašanja, morao si neki šlif. Sad to više nije neophodno. Pa ja mislim da je neophodno, želim da verujem u to da je neophodno. Možda će jednog dana da se vrati to, ali nekad je to... Želim da se vrati, vrlo sam stroga po tom pitanju. Ti pišeš roman. Da. I u njima kažeš da imaš puno ljubavnih ožiljaka po celom telu. Ja to nisam dobro razumeo šta to znači. Nisam ja to tako rekao. Ja ne vidim ni jedan ožiljak. Ne. Možda unutar sebe, ali ne po celom telu. To ste vi shvatili onako kako želite da shvatite. Nije po celom telu, ali unutar sebe da. Pa dobro, to je valjda normalno. Kada čezneš za nekim, kada ti neko nedostaje, kada želiš nekog, kada upoznaješ ljude koji su možda ti se u tom trenutku učine i pogrešnima, a to doživljavaju junakinje mojih romana, onda to na neki način ostavlja uvek neku svoju malu istoriju unutar tebe. O kome ti pišeš u tim romanima? O sebi ili o nekom drugom, o prijateljicama? Emocije su autobiografske, kako drugačije nego tako. To jeste nešto što sam ja osetila, događaje sam izmislila, neke nisam, koje nisam, to znam ja i znaju moje prijateljice. A ne bih umela da pišem, ne bih umela da napišem nešto što baš nikakve veze sa mnom nema. Mislim, moja glavna junakinja uvek se kroz nju negde najviše ja predstavljam. Ja uopšte ne mogu da shvatim kako si ti postala javna ličnost. Za tebe nisu vezani nikakvi skandali. Pa eto, vidite. Pojavljivala si se na svim modnim revijama, na svim gradskim žurkama. To je verovatno bilo najskandaloznije kada govorimo o meni. Meni je to najviše zamerano. A čekaj, šta su ti smo? Pojavim. Zašto su ti zanimljivo? Pa ja ne znam. Pojaviš se takva... Jel možete vi meni to da objasnite? Šta si im ti smetao? Ne znam, eto, to je meni... Verovatno se morala naći neka mana, pa pošto druge mane nije bilo, jer nikada me niste videli ni u kakvoj situaciji koja je neprikladna, koja je neukusna, koja nije dovoljno pristojna, a onda pošto se svakome mora naći nešto, onda je to izmišljeno nešto što nije mana, da bude moja mana, ali eto, ja sam još dobro prošla. Iva, govorilo se da ti u noćni provod krećeš negde posle podne i da ostaješ do jutra. Da promeniš desetak lokacija, da mnoge žurke... Ja moram samo da vas pitam nešto, je li vama stvarno izgledam kao osoba koja tako živi? Da li ovako izgleda stvarno osoba koja tako živi? Pa ne znam, te ožiljke ne vidimo takvog života. Pa ne vidite, naravno, nema. Ali govorilo se da nijedna žurka ne može da počne dok se ti ne pojaviš. Nema premijere, čeka se dok se ti pojaviš, jer ideš sa prethodne žurke, sa prethodne modne revije. Vidite koliko je njima svima važno da se ja pojavim. Ništa nije počinjalo dok se ti ne pojavim. Koja sam veličina kad je njima važno da se ja pojavim. Ništa ne počinje bez mene, vidite. Kako su počele te priče? Pa ne, to je... Mene je u jednom trenutku to i povređivalo, zato što mislim da su takvi komentari obezvređivali sve što sam ja uradila. Meni se događalo, na primjer, eto, napišem dve knjige, te knjige postignu uspeh, snimim dve serije u istom tom periodu kad sam pisala knjige, a neko u novinama mene predstavi kao devojku koja ide samo po događajima. Prvo, to nije istina, ali to je način da umanjite, da na neki način skrenete pažnju na nešto drugo što je mnogo manje važno od onoga što suštinski ta osoba jeste. Ti si počela da pišeš knjige da bi te ozbiljno shvatili. Ne, nisam. Ja sam ozbiljno shvaćena i bez tih knjiga. Nisam ja te knjige pisala da bi nekome nešto objasnila o sebi. Mislim, dovoljno sam ja bila sigurna u sebi i pre toga. Ali ja sam knjige napisala zato što volim da pišem, zato što to jeste jedan... Čekaj, ti si sigurna u sebe, čim ustaneš? Polako. Da, čovjek zaspi siguran u sebe i budi se siguran u sebe, ali naravno da svako ko... Ne govorimo o tvojim dimenzijama, ne o snu. Mnogo puta mi se dogodilo da u novinama, na primjer, pročitam da sam bila negde gde ja nisam bila. To mi se stvarno dosta puta u životu dogodilo. A nepristojno je da je taj događaj bio da ti nisi bila. I onda bolje, iako si bila, iako nisi bila. U stvari, taj događaj ništa ne znači ako ja nisam bila. Apsolutno. Ja mu dajem potvrdu, jel tako?
I onda sam jednom prilikom čak rekla, kada sam tako pročitala danas, da sam bila, ne znam, u jednom klubu, a ja inače vrlo retko idem u klubove, znači sve su to neke zablude o meni, pa sutra dan sam kao bila u drugom, a to su sve neki klubovi u koje nikada čak nisam ni ušla. Zaista ne odlazim tamo. Možda imaš neke dublje. Onda sam morala da objasnim nekako ljudima da to prestanu da rade, zato što ću uskoro, znate, neko ima krizu identiteta, ja ću da doživim krizu lokaliteta, zato što neću znati više gde sam od silnih izmišljanja da sam ovde ili tamo, mislim. Branko, ti opisuješ neke druge žene, a Iva je simbol ovog novog doba u Beogradu. Kako bi ti nju opisao? Dobru i lepu devojku koja ima probleme s migrenom. Zašto s migrenom? Zato što on zna da ja imam migrene vrlo često. Pa nije ti baš neki opis. Ja sam očekivala nešto više od dobre i lepe devojke koja ima probleme s migrenom. Dobra, lepa devojka koja stigne svuda u knjigama. Gde stigne? U knjigama ili u životu? U knjigama i u životu. Čekaj, ti si to nešto maliciozno govorio o migreni. Nisam, ne. Ti si htio da kažeš da ima Iva neki kuškus u glavi. Ne, nikakav kuškus. Ja samo toliko razmišljam, a oni koji toliko razmišljaju moraju da imaju migrene. Mi smo, da, da. Krčka se stalno nešto u meni, pa... Zato što sam ja imao tad glavobolje, pa sam pitao za savjet. Znači, Ivu gledam kao... Čekaj, ti si za Ivom razminjivao mišljenje oko problema u glavi. Tako je. Da. Jeste vi rešili te probleme sa vašim glavama? Jesmo. Ja sam Branku rešila njegove probleme u glavi. U njegovoj glavi. Ali nekima si napravila probleme u glavi. Zar su to problemi? Pa to su slatki problemi ako sam im takve napravila. Koliko ljudi se žali na tebe da si im upropastila život? Život? Stvarno? Čuo sam mnoge. Najuglednije Beograđanke. Ozbiljno? Kaže da si im upropastila život. Ja sam mislila da sam im baš ulepšala. Verovatno kad si ih ostavila. Posle emisije ćete mi reći koji su to. To je veliki spisak. Igore, da li Iva predstavlja prototip nove Beograđanke? Ne poznajem i dovoljno da bih to rekao, da bih... Čiga bre, ovde su kod tebe sve neke nestvarne, to sve preko društvenih mreža, nema ovde nijedne stvarne. Pa, po mojim nekim proračunima preko društvenih mreža jedno 50, možda 60%. A preko interneta svaka Beograđanka možda bude Iva Štrlić. Pošalje njenu fotografiju. To su žene koje su individualistične, koje su borbene i imaju svoju priču koje se tim sredstvima sukobljavaju sa samoćom, ulaze u društveni život. Ne. Možda su same u nekom trenutku. Dok one imaju miš na kompjuteru, nikad nisu same. Neka od tih Beograđanki je sama u nekom trenutku. Onda se ona udruži. Da li se ona udruži kvalitetno ili ne? To je sve pitanje lika i radnje. To je pre svega lika. Nažalost, postoji jedna, recimo, Beograđanka tu koja nije uspela u životu uopšte da se kvalitetno udruži, ali nije izgubila nadu. Da se umreži preko interneta. Da se udruži sa partnerom. Ali mi imamo jedan novi fenomen. Da žene su u Beogradu digle ruke od muškaraca. One se ogledaju u očima drugih žena. Zbog svojih prijateljica one se često i operišu, ljube peglu. Rade neke stvari koje ne bi uradile ni zbog jednog muškarca. Ja sam... pokušao da opišem neke Beograđanke koje ne spadaju taj opis. Sigurno je da takve žene čine izvestan procenat ženske populacije u gradu, ali ja sam pisao, kažem, o drugačijem tipu žene, o drugačijim tipovima žene i to nije predmet mojih razmatranja, takve žene mi nisu ni u životu interesantne. Mislim, govorimo sad tim tvojim nekim aspektima kao radi sve zbog prijateljice, ako sam shvatio nešto, o površnim nekim ženama si pričao. Tako? Ja sam stvarno pričao, ne površno. Je li ti ikad prošao kroz glavu da to može da rade zbog sebe? Da je to njihova individualna lična stvar, da imaju pravo da izgledaju kako god hoće? Jesu činile krivično delo? Jesu širile govor mržnje?
jer su bile nesolidarne, zlobne. Taj kult fašizam koji dolazi sa toliko različitih strana u ovom gradu, ja to sad gledam, 15 minuta si jeftinim gradskim forama provocirali. Ja sam uživala kako te je izdržala, svaka je čast. Hvala. Sve je shvatila, svaku nagaznu minu. Ona zna da je nisam provocirao, ja sam samo hteo da je predstavim kao simpatično, tako? Pa dobro. Hteli ste samo da napravite emisiju, ja ću to tako shvatiti. Bravo. Da, ovde tu nema ništa lično, to je samo emisija. A onda ja nisam shvatio o čemu si ti pričala. Ti si obični pisac, da. Razumem da nisi shvatio. A meni se dopada kod Igorovih junakinja upravo ta borbenost o kojoj pričamo. Aha, o kojoj pričamo. Mislim da to je ono od čega ne odustaju nikad prave Beograđanke. U svakom trenutku uvek postoji neka borba od koje zaista ne odustajete. Kada govorimo o toj borbi, to je borba i za lep izgled. To je, mislim, ne mogu da se složim sa vama da se mi svojim izgledom takmičimo sa našim prijateljicama. Ne, mi se lepše osjećamo ako smo sebi lepe. Lepše zračimo ako smo sebi lepe. I zašto se ne bi potrudile da budemo lepše ako to možemo na neki način da postignemo? Ti si radila na svojoj lepoti u direktnom prenosu preko novina. Ta se lepota vidi i bez tog prenosa u novinama. I videla se i pre toga. Vi ćete se sa mnom složiti. Zašto si legla na hiruški sto? Zar nisi bila zadovoljna svojom lepotom? Ja sam bila zadovoljna. Šta ti je falilo? Ja sam bila zadovoljna. Samo mi sada možda, vrlo ću da vam pojednostavim, poneka haljina lepše stoji. I nama ženama je to dovoljno da budemo malo srećnije. Ali to ne znači da nismo bile lepe i pre toga. To ne znači da nismo plenile i pre toga. Sve druge žene u Beogradu kriju da su radile na sebi. A ti si to radila pred kamerom. Nisam pred kamerama, to je bila ekskluziva časopisa Story. I ja sam u saradnji sa njima to uradila i to uopšte nije bilo... Jel te to neko podgovorio ili si to sama uradila? Zna se šta se podrazumeva po tim kada kažemo da je nešto ekskluzivno za neki časopis. To je jedna nova uloga, ništa više. Pa, eto, možemo to i tako da shvatim. Ja sam glumica, kod mene sve je jedna nova uloga. Znači sve, i kada legneš na hiruški sto, to je još jedna nova uloga, ništa više. Kod mene je sve jedna nova uloga, da. Te fotografije koje su izašle, to su krajnje medicinske, to je medicinski prikaz tog događaja. Znači, u tome nije bilo ničeg neukusnog. Ni u jednom trenutku, niti vulgarnog, niti neukusnog, niti... Ma tu nema ništa pravo, to je kao kad igraš neku ulogu, to je imitacija, znači to se tebi nije ni desilo što je bilo u novinama. Pa mnogo toga što je bilo u novinama meni se zaista nije desilo. Borbeni duh Beograđanke ti oličavaš u političkom angažmanu. Ja nemam prototip kako izgleda prosečna Beograđanka, šta znači prosečna Beograđanka ili kako bi trebala da bude. Imam asocijaciju na to šta bih volela da se prvo pomisli kad se kaže na Beograđanke. Dakle, šta Beograd stvori od svih nas, bez obzira da smo rođeni ili nismo rođeni u Beogradu. Znači, šta je proizvod života u Beogradu? Imam par osoba iz javnog života koji su većini nas poznate, koji su mi primjeri takvog nešto. Pre svega, recimo, Mirjana Karanović. Ne samo u profesionalnom smislu, nego zato što je svoju prepoznatljivost iskoristila za vrlo koristan i značajan i bitan društveni angažman u smislu kako ga ja vidim, neko Ludi Dule Savić. Dakle, ima recimo neka pevačica La Luna benda u Reci koja mi je apsolutno fenomenalna sa svojim stilom, sa načinom i ko unose ljubavi u to, zove se Milena Tatić, ja mislim. Ili Sonja Biserko, ili Staša Zajević. Staša i ja se razlikujemo po 100 stvari. Ona je skoro pa antiglobalista, antimilitarista, drugčije se oblači, ali njen angažman i njen doprinos ravnopravnosti, znači ravnopravnijem položaju žena u Srbiji i drugih ugroženih manjinskih zajednica i ta borba protiv nacionalizma i nasilja je nemerljiva. Po meni je ona jedna od najlepših osoba u ovom gradu sveukupno. Tvoj život u tabloidima je daleko uzbudljiviji nego u realnosti. Ti bi često zavidiš sebi u javnosti što ne živiš tako kako te predstavlja. Nisu to baš ovi tabloidi Melos Estrada, to je više ovi ozbiljni oglasne... oglasne table koje kakve službe. Strane da. Tajnih službi. Da, zaista to je pišu uglavnom PR-ovi ne Estrade, nego
domaćih ili stranih tajnih službi. To sam ti jednom u šali rekla, da, zavidim to Jeleni iz tih par oglasnih tabli, jer ima mnogo bogatiji društveni život i definitivno mnogo bolji finansijski status. Radim na tome da sustignem. Da dostigneš sebe iz tabloida. Tako je. Kakva je ta Jelena iz tabloida? Pa kažem, imam dosta više privatnih veza, bogatiji društveni život, ne baš krizu lokaliteta kao Iva, ali par puta se i to dešavalo ili ljudima oko mene iz mog života zbog toga ili meni zbog njih. Definitivno imam mnogo više para. Pa evo, novosti, glavni odgovorni urednik novosti kaže da smo Sonja Biserko i ja opasniji od Kristijana Golubovića, tako draga, pazi se, ima nas još dve opasnije od tebe. Čekaj, ti si opasniji od Kristijana Golubovića? Tako je, da. Zar ima neko opasniji u Beogradu od njega? Ivo, Sonja Biserko i ja smo ti konkurencije, pazi što radiš. Sad mi je lakše. Molim te, pazi što radiš. Nisam sama. Tako je. Da li ti imponuje što te predstavlja uglavnom kao neku modernu srpsku Matu Hari? Koja radi za te zaverenike protiv Srba, koja se stavlja u službu svih srpskih neprijatelja. Da biste možda bilo šta od toga bili, morate vjerojatno da imate mnogo više kontakte sa državom poslovnih. Ja ih nemam. Nije baš to toliki stereotip. Da, to ti rade da bi te diskreditovali i da bi odvukli pažnju od onoga o čemu pričaš. Upravo ovo kao što Iva kaže. Oni te proizvedu da budeš glupava bimbo, navlače te na to da bi diskreditovali i smanjili mogućnost da možeš i da budeš lepa i samouverena i da vas da ne kažem šta, da radiš ono što hoćeš bez nametanih šablona. A pritom se nije odrekla svog fizičkog izgleda ili zadovoljstva koje pruži da bude dotrena, što je za mene sjajna stvar, jer ja nikad nisam volala ni tu vrstu feminizma koja je podrazumevala da se ne briše ispod pazuha ili takve stvari, da vulgarizujem sad stvar. Tako da je u mom slučaju je bila slična mehanizam diskreditacije da bi se pretpostavljam odvukla pažnja od priče. Oni objave da si ti zaudna domaćica. Pa ja jesam u principu zaludna domaćica, mislim, živim sama s dvoje dece, nemam adekvatno obrazovanje za ono čim se bavim, ja sam u mnogo aspekata, jesam zaludna domaćica, gledam kameru, TV serija. Ako je neko mislio da je mene uvredio tim, pa ja mislim da on pre predstavio sebe nego što je uvredio mene tim. Vraćala si se sa letovanja iz Turske sa decom, na aerodromu te čekao bivši muž koji je tad bio pomoćnik ministra unutrašnjih poslova Srbije, Nenad Milić. I sutradan su osvanuli naslovi da je tvoj bivši muž Nenad Milić zaveo bivšu ženu generala Nebojše Pavkovića Goriju i nije moglo da se od te priče živi mesecima. Šta se zapravo desilo tog famoznog dana na aerodromu? Ja ne znam sve detalje privatnog života mog bivšeg muža, ali igrom slučaja zasigurno znam da je bila u pitanju kriza lokaliteta, da fizički nije mogao da bude recimo na letovanju gdje su rekli da je bio s njom, s obzirom da znam gdje je bio tih dana, tako da to je samo jedan od tih malih primjera. Ako se zalažete za saradnju sa Hagom kao što je njegova vlada tada radila ili ako se zalažete dakle da se generalno Srbija suoči sa količinom ratnih zločina i drugim negativnim trendovima u društvu, nacionalizmom, neravnopravnošću svih vrsta, institucionalnim nasiljem kao što rade Nataša Kandić ili Sonja Biserko, doživećete jednu takvu vrstu društvene ponižavanja, provokacije. Sad je samo pitanje da li ćete da budete dovoljno jaki da vas to javno ne pogađa. Samo je igranka ne pokazati to javno. Naravno da te pogodi, nemoj da se lažemo svi smo mi i da nastaviš. Ja mislim da je test uverenje. Koliko zaista veruješ ono što radiš? Koga je Nenad Milić čekao na aerodromu? Tebe i decu ili Goru i Pavkovića? Mene i decu, nema zbora. A je li bila Gorija Pavković tu? Nemam pojma. Ako me pitaš, apropo toga, u muškom rodu ko bi mi bili prototipi dobrih Beograđana, u smislu da nekom asocijacije na Beograd budu te osobe, meni je tu broj jedan Novak Đoković, ali vrlo visoko bi mi se kotirao upravo moj bivši muž. Kao odličan otac, odličan bivši suprug, ideološki meni vrlo blizak što je u Beogradu, jako malo vrednovana kategorija, još uvek rekla bih, u ljudskom kvalitetu. Ti znaš uvek kad kažeš da Srbija je na zapadu, da Srbija nije na istoku, da sve što smo dobili, dobili smo sa zapada, i civilizaciju, i kulturu, i
novac, a da na istoku su naši pusti snovi koji traju vekovima, ti očekuješ šta će da te snađe. Ima neprijatnih situacija, mislim, nemoj da se lažemo. Zaista nije prijatno kad se pojaviš na spisku 30 ne Srba ili kako već. Nije prijatno zato što ja imam decu, nije prijatno zato što neće svako samo verbalno da me uvredi, nego će da mi čukne kola. Strah od fizičkog nasilja definitivno postoji i mislim da svi oni koji su se hvalili, ma ne, kao nismo se mi uplašili zbog te priče. A jesi imala neku neprijatnost? Imala sam ih puno, nažalost. Šta si doživala sve? Doživala sam razne stvari. Doživala sam da me nožem malo seckaju u autobusu između Zagreba i Knina, a kad sam išla da radim na povratku srpskih izbjeglica u Knin, neki hrvatski nacionalisti. Ko te secko nože? Neku autobusu koji je znao da se radim na projektu vraćanje Srba u Hrvatsku, ali su mi mnogo više, da kažem, neprijatnosti pravili ova druga strana koju nikad nisam žela da se uvlačim ili da se busam u kruti, da bi njihovoj mantri šta je patriotizam ili šta je koristan društveni angažman podišlo. Da li prononsirani izdajnici mogu da spasu Srbiju od katastrofe u koju su je uvukli takozvane patriote kojima je dobra bilo kakva Srbija koja možda stane u njihov džep? Ne znam kakva ti je ovo kvalifikacija, ali da se vratim na Beograđanke, još jedna asocijacija koju bi voljela da imam na njih je da su društveno angažovani i da su rodno solidarne. Mi smo bili par puta, mnogo puta u stvari, svedoci mizoginije u javnom nastupu i političara i drugih javnih aktera. Malo je puta javno osuđeno takvo ponašanje, nekako mu dođe prihvatljivo. Ko te je najviše uvredio? Ne govorim uopšte o sebi, kroz što je sve prošlo, Nataša Mićić je fantastično bilo. Najviše mu uvredilo sada srpsko društvo, pre sve i crnogorsko društvo. Ko je uvredio Natašu Mićić što su rekli da liči na Nikolu Kidmana? Zar je to uvreda? Ja mislim da je to kompliment. Nećemo banalizovati ceo spin koji se oko nje vrte oko toga. Dakle, trenutno me zaista vređa većina civilnog društva u Srbiji i većina civilnog društva u Crnoj Gori koja nema stav o tome šta je crnogorsko izdanje Informera. Dakle, isti su vlasnička struktura u Beogradu i u Podgorici uradila aktivistkinji civilnog društva u Crnoj Gori Vanja Ćalović. Mislim da je to je toliko zabrinjavajući znak koliko je ovo društvo u opasnosti da nema glavne kohezivne faktore i ono neku prečetni sporazum šta je društveno prihvatljivo, šta nije, da je zaista indikativno. Mislim da su takve stvari opasnije i od smena pet policijskih načelnika i od svega drugog. Dakle, nečija privatnost ne sme da bude razlog za diskreditaciju njenog javnog angažmana. A pogotovo ne ako ta privatnost nije kriminalna ili se ne kosi sa onim što ona javno radi. Čovek koji je samozvani savjetnik srpske vlade za etička pitanja se hvali kako je preko interneta širio porno film u kome je glavna opozicionarka protiv Mila Đukanovića u Crnoj Gori snimljena sa svojim psom dalmatincem u hotelskoj sobi. I on se hvali da je to širenje etičkih norm. Ja, mislim, to što se on hvali nije ništa novo, to govori mnogo o njemu. Oni koji se bave nešto duže evroatlantskim integracijama ili nekim drugim procesima tranzicione pravde, mislim da su ga prozreli nedovoljno na vreme, ali nema veze, nije on bitan. Bitno je da nije bilo po meni očekivane reakcije ženskih organizacija. Bez obzira kakva je ona protivnica aktuelnog režima u Crnoj Gori, nijedan Crnogorac se nije usudio da to širi preko interneta i morali su da uvezu jednog Crnogorca iz Beograda da bi to po društvenim mrežama širio. Vanju Ćalović su pokušali da diskredituju kad su po bilbordima u Crnoj Gori zalepili njene fotografije sa nudističke plaže Sade Bojan. Na njima je ona bila prelepa i ona je ponosno šetala po Podgorici oblepljenoj njenim golim fotografijama na kojima je izgledala kao sa duplerice Playboya. Kad nije ta akcija uspela, onda su krenuli u akciju preko interneta sa psom.
Dakle, nije ona, nažalost, ni prva. Toliko puta je bilo cinizma i o izgledu Sonje Lihti, o izgledu Ljiljane Smajlović i drugih žena koje su na javnoj sceni, da je to zastrašujuće. I tu zaista postoji, ajde da kažemo, razlik između muškaraca i žene. Nikad nisam primetila da toliko žena u javnom životu, tu skoro ne znam ih uopšte, koje su spremne da tako nisko udaraju muškarcima kao što su muškarci spremni u javnom životu u Beogradu da udaraju prema ženama, tu nema zbora definitivno. Dakle, ona je dekonstruisala koliko je nemoguće onima koji su na javnim funkcijama objasniti što znači uloga opozicije, civilnog društva, prava da se zna šta rade, pritiska da se stvari rade transparentno i institucionalno. Dakle, meni je ona... Njen slučaj sada je demonstrirao njihovu paniku i nemoći. To je vrlo zabrinjavajuće, jer ja sam se bar nadala da će oni prvo možda da demantuju dokazima da to što ih ona optužuje nije tačno, pa će možda da ignorišu, ali ne da će ovoliko i panično i histerično, a mislim ne želim više ni da ponavljam koliko puta, neprimereno i apsolutno neprihvatljivo. Dakle, ne postoji argument po kome je to trebalo objaviti. I to objavljivanjem je, zato što je uradio Informer, od koga ništa drugo ni ne očekujem, i ta ekipa, manje strašno od načina koje je DPS reagovao, od načina, od odsustva reakcije dela civilnog društva u Crnoj Gori. Mi moramo opisati ovo šta nam se desilo. Da li to može da se opiše lakše kroz istoriju fenomena našeg doba, kretanja, mode, estrade, rock muzike, nego kad se piše politička istorija? Ja mislim da ova alternativna istorija je mnogo uverljivija od ove zasnovane na političarima, na nekim sudbonosnim odlukama, nekim istorijskim potezima. Ova istorija će ostati, ova druga će biti zaboravljena. Pa upravo na tim nekim sporednim stvarima se vide glavne. Recimo, ono, Slobodan Milošević, mi smo svi Slobodan Milošević, ono, bežimo od realnosti, zaboravljena realnost. Tako i čitav serijski program, ono, ako, ne sada sam ja hroničar prošlosti, nego upoređujem, ako smo gledali te neke serije koje su bile i Vruć vetar, sve je to bilo aktuelni trenutak, mi posljednjih godina živimo prošlost od Mirjam i ovo ono. Znači, treba nam anestezija od realnosti. Znači, mi kao i Slobodan Milošević ne živimo realnost. A te su anestezije ili jedini stvarni program su ti reality koji su opet anestezije od svih tih stvari. Mi živimo u anesteticima. Ali što imate protiv anestezije ne, u obliku imam, Mirjam? Nemam, nego živimo u tim nekim romantičnim prikazima. Pa da, ali se, to nam baš ugreje srce, to nas učini boljim. Dok se kao u Marajućoj knjizi prikazuje vršnjačko nasilje na YouTube-u. Znači imamo taj debalans realnosti iz novina i serijskog programa. Lepši je kapitalizam kod Mirjam nego ovaj kapitalizam koji mi živimo. Da. I tamo su bogatašni gospoda, a mi znamo kakve ljude srećemo po Beogradu koji su najbogati. Da. Tako da sam ja pre za Mirjam nego za ovu stvarnost. A ti je... ja sam za kabulsku televiziju, mislim. Tako je, za život Bubamara na Discovery. Da li se treba za spas Srbije ponašati kao Monika Levinski ili kao sa Clintonom ili kao Alina Kobajeva sa Putina? Šta je za Srbiju bolje? Ajde ti odgovori kao analitičar našeg doba. Pa, mi smo već bili Monika Levinski. Čekaj, da li je Srbija bila Monika Levinski? Pa, verovatno, kroz koriju istoriju. Sad ćemo probati da budemo ta legendarna gimnastičarka Alina Kobajeva u odnosu na Putina. Da. Pa te rekao, sigurno ovo da akrobacije su više nego neophodne. Da vi rekao. Šta je bolje? Ja ne znam šta je uradila ta sa Putinom, ali ne. Šta je uradila Putin? Nemam pojma. Da li je to osoba zbog koje se razveo Putin? Ne znam, zato što, mislim, Putina pratim koliko baš moram, nije mi simpatično uopšte. A neke teorije zavere kažu da nas je Clinton bombardovao da bi prikrio aferu sa Monikom Levinskom. Da, to sam čuo, to su govorili. Čak ima jedan hollywoodski film sa Dustin Hoffmanom gde opisuje napad na Srbiju kao skretanje pažnje od afere sa nekom službenicom poput Monike Levinske. Da, ne možeš praviti takva analogija. Mislim, to je sad zgodno, ali mislim, okej, ako se pojavio on, ako je to loše što su njih dvoje radili, ako je ona imala drugog izbora, ona je imala 10 šansi, a bilo je
protiv toga i da li ona želela da dođe do toga, mislim, Srbija, ona imala 10 šansi da to izbegne. To moramo imati u vidu. O kome govoriš, o Monika Levinski ili o Srbiji, ili je to isto? Pa o Srbiji. Mi nismo kao ovi naši političari koji vam sve otimaju. Mi nešto i dajemo. Pored vas su pokloni i mi reklamiramo zabranu pušenja jer je to opasno po zdravlje. I zato mi živimo u high-tech vremenu. Elektronske umjesto pravih cigareta. Modernizacija. Modernizacija. Treba ovu Srbiju modernizovati. Elektrifikacija. Elektrifikacija. Jednako socijalizam. Znači, zato elektronske cigare. High-tech cigare. Kraj.